Anja, šta je vladin plan za sanaciju štete od suše? Jeste, Ivana, posle nekoliko dana razgovora i usaglašavanja, vlada Srbije na današnjoj sednici je donela mere za ublažavanje posledica suše. Te mere su podeljene u tri segmenta. Prvi segment je da država oslobodi poljoprivrednike određenih finansijskih obaveza ili da bar te obaveze, ukoliko je moguće, prolongira. Druga stavka, drugi segment mera je da zapravo zahtev da republičke rezerve intervenišu na tržištu i da tako očuvaju cene, da očuvaju stabilnost cene, to bi trebalo da bude dobra vest za građane Srbije. I treći segment je taj da će država onoliko koliko bude mogla kroz subvencije direktno finansijski pomoći poljoprivrednicima. Ove mere je pred vladom obrazlagao, ali i pre toga pred novinarima ministar poljoprivrede Goran Knežević. To je pratila naša koleginica Žana Bulajić. Pa da vidimo šta još te mere predviđaju i čemu još poljoprivrednici mogu da se nadaju. Slika sprženih polja kukuruza, tako izgleda većina obradivih polja u Srbiji. U pomoć poljoprivrednicima u saniranju štete uključila se i vlada. Registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima koja su uzela kredite dodatni grejs period od godinu dana tokom kojih ne vraćaju glavnicu, a nastavljaju plaćanje kamate. Interventna kupovina 200.000 tona merkantilnog kukuruza na domaćem tržištu, privremeno ukidanje carina i prelevmana na uvoz svih vrsta žitarica do naredne žetve. Sredstva za podsticaj tova junadi povećavaju se sa 5 na 10.000 dinara. Pitanje je međutim da li će ove mere biti dovoljne da preduprede najavljena poskupljenja goriva i osnovnih životnih namirnica. Mi ćemo intervenisati na tržištu, pre svega da bi se stabilizovalo tržište stočne hrane, samim tim da ne dođe do pokolja stoke i da ne dođe do povećanja cena u tom delu, tako da mislimo da ćemo ovim merama relativno dobro zauzdati sva ta povećanja. Za ove mere država će izdvojiti između 12 i 15 milijardi dinara. Sredstva će biti pronađena, imamo obećanje ministarstva finansija i svih ostalih ministarstava da će sredstva biti pronađena pre svega u racionalnijoj preraspodeli sredstava koji su do sada korišćene u budžetu, a očekujemo i da će do 15. septembra biti izvršen rebalans budžeta i da će sve ovo biti ispunjeno. Konkretnije uštede u budžetu kojima će se obezbediti novac za pomoć poljoprivrednicima će najviše po džepu osetiti radnici u državnoj upravi. Ukidamo brojne nepotrebne državne agencije i fondove i smanjujemo plate u državnoj upravi koje su nerazumne. Dakle, maksimalna plata u državnoj upravi biće smanjena već od 1. oktobra i to će takođe biti jedna od ušteda. Kolika je stvarna šteta od suše još se utvrđuje. Stručnjaci procenjuju da bi taj iznos mogao da bude i više od 2 milijarde dolara.